O da, imao sam sreće. Što? Wow. Ne mogu da verujem. Sve to je moje, zamislite. Zavidim sama sebi. Ko će da počne? Judy. Ja? Pa dobro. Sad ću uzeti viljušku i probati ovo žele čudo. Kako slatko! Sad ću da zagrizem komadić. Da! Gledajte, sad mi je jezik zelen. Nastavit ću. Oho, otvori usta. Dosta, prestani. Hajde sad ti. Dobro. Sada ja, konačno. Kako se zabavno trese. Probat ću. Ovo je zaista ukusno. Mnogo mi se sviđa ovaj žele. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada ja, Ej, šta radiš? Kako da ne, skloni se. Ideja. Napravit ću lep sendvič. To će biti jako ukusno. Stavio sam sve potrebne sastojke, a sada dodajem malo vatre. To je to. Sad ga treba podeliti na 2 dela. Cool. Jedva čekam da probam. Ovo je fantastično. Kako sam pametan. To je bila genijalna ideja. Sada ja, wow. Kako se smešno trese. Dobro, probat ću. Prvo rog. Super. A sad ću probati malo ovde. I ovde. O da. Joj, kako lepo jede. Gledajte šta imam. To je viljuška. Ali ne obična, nego dugačka. Pažljivo ću da se približim i uzet ću sebi pače. Uspela sam. To je predobro. Hoću još. Nema šanse, hoću ja. Hej, daj mi. Molim te. Stani. Da, odlično ide. A bitno je sve raditi pažljivo. Super. A ja? A šta ne? Za mene isto ima nešto. Konačno. Ups. Šta je to bilo? Moja glava. Ko sam ja? Gde sam ja? Jadan, jesi li dobro? Eto, uzmi. Hvala, sad mi je bolje. Wow, kakva lepa čokoladna fontana. Htela bih da je probam. Ali prvo ću dodati Skittles bombone. Imam tako slatku malu porciju. A šta je kod vas? Wow, ovo je srednja čokoladna fontana i srednja kanta sa Skittles bombonama. Ne mogu da verujem. Da, samo pogledajte moju fontanu. Wow, nevjerovatno. Koliko bombona imam. To je fantastično. Da li ste vidjeli moju porciju? Wow, Amber, imaš tako malu fontanu. Pa šta? Hajde da počnemo. Probat ću Skittles. Super! A šta ako umočim bombonu u čokoladu? Wow, to je ukusno. Hoću još. Da? Čekajte, imam ideju. A šta ako umočim Skittles bombone u čokoladu mnogo puta? Da, tako je. Pogledajte, moja bombona je postala mnogo veća. Kako sjajno! Imam tako ogromnu čokoladnu kuglu. Sjajno! Oduševljena sam. To je bilo mnogo ukusno. Što? Da li ste me snimali? Ja sam snimao. Ti si tako smešno jela. Pogledaj. To je smešno. Šta? Ne! To je moj novi telefon! Dobro. Sad ću da jedem. Dakle, prvo ću sipati sve bombone na sto. Tako je. A sad ću rasporediti sve bombone po bojama. To je lako uraditi. Sačekajte malo. Eto.
Zatim uzimam aparat za snežne kugle. Skupljam malo Skittlesa, tresem i dobijam jednu veliku bombonu. Zar to nije cool? A sada nabijam bombone na štapić i eto. Wow, to izgleda tako dobro. I tek sada mogu da umočim u čokoladu. Treba da uradim tako da ceo Skittles bude u čokoladi. A sada mogu da jedem. O, da. To je prelepo. Oduševljen sam. Šta, Amber? A Sam, hoćeš li podeliti sa mnom, molim te? Ne, sve ću pojesti sam. Tvoja pomoć mi nije potrebna. Imam ideju. Pošto si tako bezobrazan, dodat ću malo ljutog sosa u tvoju fontanu. Jedva čekam da vidim njegovu reakciju. O, da. Obožavam čokoladu. Jedi, druže. Šta? O, ne. Gorim. Sve mi gori u ustima. Ne mogu da izdržim. U pomoć! O, ne. Moja fontana. Ne. Spalio sam je. Amber, da li si ti sve ovo uradila? Znam da si to ti. Dobro, drugari, sad je moj red. Sipat ću sve bombone u fontanu, tako je. Wow, pogledajte koliko bombona, to je nevjerovatno. A sada uzimam veliku kašiku i jedem to sve. Kakva lepota. Zašto mi niko nije rekao da je ovo tako ukusno? Srećna sam. Hoćeš li nama dati da probamo? Šta? Naravno, navalite. Ja imam ovdje još mnogo. O, hvala ti, Britney. To je tako ukusno, super. Da, ja obožavam Skittles. To je sjajno. Da, i ja ih volim. Ovo je najbolji desert koji sam ikada jela. Šta se dešava? Nešto nije u redu sa fontanom. Sad će eksplodirati. Ne, čokolada prska na sve strane. Dosta! Kako ovo isključiti? Ne znam. Joj, u pomoć. Znate, to je čak i smešno. Sad smo od glave do pete u čokoladi. Ovog puta ste dobili lubenicu i nutelu. Super! Verovatno je to tako ukusno. Devojke, sad ću uz pomoć Nutele napraviti čokoladnu lubenicu. Gledajte. Odlična ideja, Nate. Sada svako ima čokoladnu lubenicu. Da, samo što je kod mene najmanja. Dobro, probat ću je. To je jako ukusno. Pitam se, a šta je unutra? Oho, unutra je žele. I još nešto. Šta je tamo? Da vidimo. Pa to su Skittles bombone. Kako super. Nikad nisam jela takvu lubenicu. Ali mi se sviđa više nego obična. Da, nevjerovatno. Ludo ukusno. Jao, Nate, nešto smo se zagledali. Hajde, sad je tvoj red. Da, upravo si. Bam! Da vidimo. Da, kod mene isto punjenje. Fantastično. Obožavam žele i Skittles bombone. To je divna kombinacija. Znate šta? Došla mi ideja. Sipat ću Skittles direktno sebi u usta. Tako je. Nate, Jess ne može da te gleda? Daj joj malo. Čekajte, šta se ovdje dešava? Ups, izgleda da je sve pojela, ali ne ljuti se, imaš još čokoladnu lubenicu. Dobro, sad je red na Belu i njenu ogromnu lubenicu. Zanimljivo kako će ona jesti. To nije tako lako kao što sam mislila. Treba razmisliti. Znam šta da radim. Iseći ću lubenicu nožem. Nešto neće. Dobro, onda ću koristiti bušilicu.
Ona će sigurno moći da probije ovaj debeli sloj čokolade. Da, uspela. A žele se izliva. O, kako ukusno. Neverovatno. O, blago tebi. Opa, bušilica. Nešto sam smislila. Da. Dakle, napravit ću rupu u Belinoj lubenici, ali sa druge strane da ona ne primeti. Da, tako je. A sad ću ubaciti slamčicu unutra. I uživam. O, kako ukusno. Hej, zašto se sve tako brzo završilo? Šta? Jess, jesi li popila moje žele iz lubenice? Kako si se usudila? Sad ću te naučiti pameti. Stani! Kuda bežiš, lopove? Dok se devojke raspravljaju, ja mogu razbiti lubenicu. Da, tako je. Uspeo sam. Sad je to sve moje. Njom, njom, njom. Stani! Šta? Šta to radiš? Ups, uhvaćen sam. Naučit ću ja vas pameti. Doći ćete vi meni. Stanite! Jao, kakvu malu flašu sam dobila. Jao, oho. A ja imam srednju flašu, wow. To je sve moje. Devojke, jel vidite ovo, A nekome se nije baš posrećilo. Daj mi to. Baš te bezobrazne. Dobro, otvaram. I istiskujem. Joj, jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. O da, prelepo. Ja sam završila, sada ti hajde. Okej, sad ću ja probati. Skidam poklopac. A sad ću istisnuti ovaj slatkiš. O da, devojke, ovo je neverovatno ukusno. Bukvalno ne mogu da se zaustavim. Veoma mi se sviđa. Da, cool. Poješću sve do kraja. Eto, mislim da je to sve. A, šta? Zalepila sam se. Hajde. Hej, šta je to? O ne, u pomoć. Molim vas. čekaj, sad će se uraditi. Treba jače. Ups. Da, malo sam preterala. Sad ću sve popraviti, ne brini. Jao, moja jadna kosa. O, valjda je sve u redu. Ali sljedeći put ćeš dobiti od mene. Dobro, razumela sam. Gledajte, sad će biti zabavno. Op! To je bilo moćno, jel da? Okej, sada ti, hajde. Da, konačno. Otvaram i istiskujem. A što? Jo, to je baš teško. Moja ruka, kako boli. Hajde. Neću odustati. Tačno. Halo, treba mi vaša pomoć, hitno. Da, sad će sigurno sve uspeti. Ćao. Ovamo. Aha, fiksirat ću svoju flašu i možete da je dižete. Hajde. Oho. Da, ja moram samo otvoriti usta. Da! Ovo je baš ukusno. Divno. Ajoj, to je odvratno. Ma dajte. Jo, kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super. Tracy, čini se da ti se nije posrećilo. Ma dajte. Kako je zanimljiv. Hajde da skinemo omot. Aha, tako je. Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. To je jako ukusno. Čekajte. Wow, nevjerovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak.
oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. O, čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da. To je neverovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta, treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Da vidimo. Wow, pogledajte, devojke. Kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, jo. Jo, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj labubu. Bežimo odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. A Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin ne može. To je sve samo za mene. O, da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. O, da, ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom sve bombone. Da, tako je. O, to je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama. A meni tvoja pomoć sigurno ne treba. O, ne, sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši? O, a šta ako ja to uradim brzo? O, ne. To je bila loša ideja. O, Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. O, ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. O, kako je to ukusno. Fantastično. Jo, flaša mi izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu.
Pazi malo, Stacy, za malo doboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde, već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu. Stani! Zapravo ja sam sledeća. Dođi kod mene, moja kolica. Sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvaćem. I sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je mu red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. O, ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada trese na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da je jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržavam. Daj nam. Obožavam žele i obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji deset na svetu. Super. Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim, trebao si brže da žvaćeš. O, vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. O, da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom KitKata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi. Hajde, reci nam kako ti se dopada. Okej, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? Tačno. Mogu da namotam nugle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. Znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Okej, ne ometajte me. Ja uživam. Fantastično. O, da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sav u čokoladi. Što? Zaista? Hvala što ste mi rekli. Sad ću sve dobrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad je red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepo. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sa vama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam u slatkom raju. Ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. Da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno. Čekajte, šta? Šta se dešava? Ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu. Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas. Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. O da, to ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo. Wow, Kim, pa ti imaš ogromnog gumenog medveda.
Kako ćeš sve to sama da pojedeš? Melisa ima srednje gumenog medu, cool. A ko je dobio najmanjeg? O, Nate, nemaš sreće, jadan. Dobro, a vreme je da probate. Nate počinje. Hej, devojke, prestanite da buljete i da se smete. Ali za to ja ću prvi da probam. O, da. To je jako ukusno. Znao sam. Baš sam brzo sve pojeo. Jede mi se još. Melisa, daj meni malo svog mede. Bare malo. Kako da ne? Nate, to je samo za mene. Skloni ruke. Dakle, ja želim da ga isečem na male komadiće. Sad ću to brzo uraditi. Aha, tako je. A sada ovako. Super, sad će mi biti mnogo udobnije da ga jedem. A vreme je da probam. Pogledajte kako se zabavno trese. Nate, bio si u pravu. To je jako ukusno. Ne mogu više da gledam to. Hej, Nate, kakav je to bezobrazluk? Zar sam ti dozvolila? Ne može. Imam Miljušku. Krašću malo žele od Melise sa dugačkom Miljuškom. Da, uspeo sam. Nate, sve sam videla. Ponavljam ti još jednom, to je moje. Oko, zaboravio sam da je Kim dobila najvećeg medu. Hej, Nate, ostavi me na miru, to je moje žele. Šta radiš? Sad ćeš da slomiš mog medu, prestani! Daj mi medu, moram da probam. Daj mi! O ne, njegova glava! Daj mi još, nemoj biti cicija. Oho, Nate uopšte ne želi da odustane, njemu treba više i više. A vi ste rasturili celog medveda, a Kim nije probala ni pače. Sad ću to uraditi. O da, to je jako ukusno. Dobro, prijatelji, navalite. Hvala.